Izvolite, pita gotova. Ajde, daj. Izvolite, ko je gladan. Ćao svima. Evo nas u našem novom videu. Danas ću da pravim pitu krompirušu. Tako sam odlučila, pa da vam pokažem kako ja pravim pitu krompirušu. Idemo pa da pravimo pitu i da vi to sve gledate kako ja to radim. Nemoj još, čekaj u imene. Hej. Ćao svima narode, Snjeguljica i sedam patuljaka. Evo je, ono što ja malo prije pričao. Znači, pravimo uvijek, pitu. Uvijek se moraš pojaviti na najavlju. Htjela sam sama da najavim video i da pravim pitu, a ti si mogu kasnije da duđeš, a ne odmah na početku. Pa ne, bio sam dolu u Keli, sad ću u podrumu. Pravimo pitu bosansku, onu pravu, ali na bosanski način, odnosno Džana pravi. Ja samo gledam. Hoćemo li odmah? Hoćemo. Sad ću da vam pokažem, pošto ja pitu pravim na podu, baš da izgleda onako u bosanski, pa idemo mi da vi tu sve možete lijepo da gledate i da uživate. Idemo da se ne zadržajemo. Ajmo, jedva čekam da je jedno. Idemo! Danas ću vam pokazati kako ja pripremam sastav za pitu krompirušu. Znači, u ovu tepsiju sam pripremila 2 kg krompira. Sad ćemo tu fino sve lijepo da ogulimo ovako. Pa ćemo to da ubacujemo ovdje u ove zdjele. Treba sve lijepo da se očisti. Ima tu guljenja, čovječ. Ima puno posla, ali dobro. I opet kad nekad kažu skupa pita kad se kupi. Slušaj nešto. Kad odeš u pekaru da kupiš krompirušu, kaže, ej, nema ta. Što reko, nema ta, pa ne isplati se, kaže nam to. Većina pekara nema krompirušu, interesantno. Pa nema, zato što je teže i to. Što je krompir skup, možda. Moram ovako iskrušiti, ali nešto baš, krompir mi nije baš nešto. Nije mi domaći, nestalo mi je domaći. Jer kad nije domaći, onda je ovaj. Jer kad sam kupovala, kaže i njemački. Njemački krompir. Znaš ti, sad ću te reći, pošto ti domaćica. Koji je najbolji krompir u Evropi kod nas? Vi života ti moraš napraviti. Slušaj što sam te pitao. Koji je najbolji, znam. Koji je naj, ajde čujem. Holandski. Holandski. Holandsko sjeme, jel uvijek ono kad ciješ? Jes, holandski, a možda i belgijski, ali eto neki holandski. Ja sam čula, dobro. Znači, bolji od njemačkog. Evo, kako možete vidjeti, sad je lijepo očišćen. Znači, idemo dalje. Ja moram ovo sve oguliti. U mene je muž gladan i svi su gladni, tako da moram praviti pitu. Pa dobro izgleda taj krompir. On samo dobro izgleda. Ukus možda, ne znamo. Ajde, vidjet ćemo. Ja, vi ćemo upiti. Da li ćete veću koristiti tepsiju ili ćete manju, sve zavisi od toga, možete vi od 1 kg napraviti, ali ja volim onako. Jel možeš samo kameru malo na mene? Evo Indu snima, gledaj, izgleda crtane. Da kažem nešto. Vi možete, sve zavisi za koliko članova pravite pitu i kolika vam je tepsija, znači i koliko hoćete pite da vam to ispadne. A ja volim onako da je manje juvke, a da je više krompira. I tako svi moji u kući vole. Ja ne volim kad neko napravi pitu, a sasvim malo unutra ima fila, a okolo sve tjestanina. E, ja to ne volim. Znači, tako nikad ne pravim. Vi ćete vidjeti, pa vi sami ocijente. To je kao sa grahom što je bilo onaj luk. Da, za luk što su me malo... Pa to isto, znači, to stavljajte koliko ko hoće. Ja. A ovo je pita bosanska koju pravimo mi, koja je vrlo ukusna, na naš način, od naših nena, kako su to one pravile, to je to prepisano. Ja moram to malo sporije, jer da me ne bi kritikovali zbog guljenja, inače ja to pazim, mene je moja mama učila uvijek da ja to tanje gulim, ali pošto sad i taj kvalitet krompira nije više i tako da je dosta ima oštećenog, tako da moramo možda malo i deblje oguliti. To samo moraš biti vrijedan i pita će biti. Znači, a ne samo mobitel, samo interneta, pite nema. Se ja razumijem, lijepo, ja volim na mobitel. Ima u burek džins. Ima u burek džins, pita.
napravi pitu, ja ću u brojčinicu. Da. Ali dobro, ljudi, da se ne lažemo. Ali stvarno, ne može biti pita nikad u brojčinici ko kad domaćica lijepo spremi. Još ako se ona potrudi, ako ona ovaj... A svaka žena, znači, može lijepo napraviti pitu, samo treba joj volja i ljubav, znači, prema tome. I nemojte praviti pitu ako niste raspoloženi. Nemojte nikad praviti, ja uvijek potenciram... Ljudi, ova slika je sada, smo gdje na moru, pogledajte ovo, kako je super. A mi moramo da gulimo kompir tu. Nego da ja tebe nešto pitam. Ajde, čujem. Ovaj, jesi li ti meno gladnio? Ja što sam čekao, jedva čekam to. Jedva čekaš pitu, jel? A nekad ljudi, ja vidim ljude, samo oni vole mesa i samo daj mi meso. I onda mi više volimo pojest pitu krompirušu nego burek. Eto, to je to. Dragi ljudi, ogula sam krompir, ali na jedve ne jade. Znači, toliko ovaj krompir što sam kupila, rekli su mi da je njemački. A ako je ovo njemački krompir, ja ne znam šta sam ja onda. Pogledajte. Pogledajte, jedva sam to očistila, te vidite, možete samo pogledati, možete i ovaj pogled koliko, kako je oštećen, pogledajte. Pogledajte kakav je ovaj, stvarno, mislim, vidite, sav je izrašetan, šta je ovo, šta se desilo? Ne, nije to oštećen, to je prošlo nešto, ovaj metak, neko pucao, svadba bila i... Životet, eto. I sad vi hoćete da napravite pitu, ja sam toliko sad, znači dugo sam i ostala, sada sa sela krompira tu začas i prije prišla, znači, koji ovaj otpad, problem i koji nastavljamo otpad, dalje. Ajmo. Idemo dalje, idemo sad ovo da operamo, pa ćemo onda da sjecamo, moramo ovo oprati. Sretno. A ja pomažem Čani da bacim ovu oguljenu smeće. To joj mogu pomoći. To je me poslala. E sad, znači, sjeckamo krompir za pitu. Znači, moramo sve da isitnim ovako na sitne dijelove. Ima li otpada još? Pa imate, baš sam sve, sve ću pokazati. Vidiš, evo naprije ovaj. Vidiš koliko sam ovdje ovaj očistila, jel džabe što sam ogula opet ostane. I kad se, znači, opere krompir opet ostane dosta tog, evo vidiš. Mora se naknadno to, ha? Pa ja, kad se sjeca pa se opet on pregleda i to se lijepo odstrani što je loše, jel ne može to jest. Iako ovako neke domaćice mi, kad s njima pričam, kažu ako je krompir već oštećen, on je kao loš za upotrebu. Sad sam isjeckala krompir kako možete da vidite. Znači, to i to mora se ovako, jer ovako je najbolje, znači. Da se isječe, može ono i na rende da se to radi, ali ovako je najbolje, ja uvijek ovako i tako da ovaj, bude bolje. Ali neko pravi, pravi pitu krompirušu. Nije bosanski. Pa nije, onda nije to. Ali ja kažem može, ili neko tako, uzme sjecko ili nešto i onda on. Ali ovako je baš pravo, onako bosanski, prava pita da bude. A da mi kaže, ide li šta je tu sad? E sad ćemo ovo isto još oprati u jednu vodu. I onda ćemo da dodamo, pokazat ću vama, dodat ćemo vegete i dodat ćemo bibera. E sad, znači, kad smo isjekli krompir, nasjecali, znači ovako kako ja radim, uvijek ovako, znači na ovaj način. E sad idemo da razvijemo juhku. Pa idemo dalje, sad ću ja to vam sve pokazati, sad ću mi to polako. Stavimo 1 kg pšeničnog brašna i znači stavimo ovako sol, možda jednu kaškicu, tako. E, tu i tu. I, znači, idemo sad proces da zakuhamo juhku. Pošto ja ne kupujem, neko kupuje juhke, ali ja tu zakuham. Idemo, samo znači ovako. Če će kupovati juhke za ovu pitu? Pa ima ljudi koji ne znaju praviti juhke za pitu. Pa ali nije bosanska onda. Ja, ovo je bosanska. Ovako, sve fino. Znači, zavisi, hoćete veću juhku ili manju. Ja sam sad onako srednju, znači ću napraviti juhku. Idemo. Znači sve ovako lijepo i da vam se ne lijepi zaprste, znači uzmate malo brašna,
pošto sam ja sad stavila malo viška, mi je ostalo malo više, ali nema veze, ja ću to iskoristiti za sljedeću pitu. To kad budem nešto kuhala, može se prosjeti. Uglavnom će se iskoristiti. Znači, mora lijepo da se ukuha, onako baš. Da bi mogla lijepo da se razvije pita posle. Znači, sve ovako. Ja, mora se kuhat. Mora se kuhat. A ne samo šminka i mobitel. Pita. Ja. Ja. Evo ga, kuhanje. Tebi je najbolje... Proces. Da me nazoveš topeljuka. Šta kažeš? Ne, ja nisam sad snjeguljica. Ljudi, ja sam se sad promijenila, ja više nisam snjeguljica. Ja sam sad pepeljuga, kuham pitu, radim, čistim, slažem. Pa pepeljuga? Šta danas sam napred... Šta je pepeljuga radila? Danas sam prelagala, sve radila i čistila ko što ja radim. Znači, danas sam slagala neka drva iza... Svašta nešto sam radila. Kupila neku lišću. Ste čuli ljudi? I drva je kupila i slagala. Tako sam unosila. Unosila sam i neke jabuke za zimu pa smo slagali. I to sam sve radila. Znači više sam ja radila nek ti. Ti si danas više onako bio šminkerski. Pa ja sam nešto tamo oko kompjutera onaj vidio. Nisam ni znao da su to radila sve dana. Sve sam ja to radila. Bravo za tebe. Sve pohvale od mene. Vjerovatno će i gledalci naši da te pohvali za to. Pa nadam se. Da će biti tako. Ja drva sječem. A ona im je prebacila danas, a ja sječem. Tu. I sad fino... Kako se zove to za... To se zove juka. A juka, ono... Zakuhana, ja juka. Zakuhana juka. Ja sad čekam. Samo da kažem, nisam pokazala za sve ove mlade domaćice koje tek počinju. Znači, juka kad se kuhuje, ne možete pogriješiti. Znači, sve polako. I samo nemoj da bude ni tvrda ni mekana, nešto između. Znači, ne smije biti ni žitka, ni smije biti tvrda, ono da čovjek u glavu može razbiti. Znači, nešto između. I bit će znači. To je vrlo, vrlo potreban podatak. Da. I onda to ima da zakuhate. Znači, i posle samo fino namanete na brašnu i ostavite ovako da stoji sad nekih... Meni će stojati možda 15 minuta ću ostaviti. Pa ćemo ići dalje. Sad ću vam to sve objasniti. Ćao. Evo, ovdje sam dodala još na ovaj krompir, znači dvije manje glavice luka u krompirušu. Ovi možete da ne dodajete ako ne volite luk. Ali eto, ja tako uvijek pravim s lukom. Znači, dodat ćemo isto... Pegeti, ne znam gdje... Ovako, od prilike ja dodam možda jedno 4 žlice. Može vegeti. Ovo je malo naš biber, ovo je... Pošto mi je ova izvrećica. Ovako dodat ćemo i bibera. Možete biti po želji, ali ja ću to ovako. Možda jednu žlicu je dodala sam. Jednu malu žlicu. Dobro. Bibera. E, sol nećemo dodavat. Znači, ja sol manje koristim. I onda sve ovako lijepo. Sve ovako lijepo izmiješa. Da sve bude tu fino. To je sad fino slano. I spravno, znači, za pitu krompiršu. Ima tu posla čovječa. Pa ima, Boga mi kad kažu da je skupa pita kad se kupi. Krompiruša, dobro, burak je lakše i sirnicu. Krompiruša je malo duži proces. Eto, tu i sad idemo. Idemo sad tam da razbijemo juvku. Pa da pravimo pitu. Tevsiju sam pripremila. Sad ću ja nju malo nauljit. Aj, tamo ću nauljit, da moram. Znači, idemo da razvijamo juvku. Ja. Idemo. Evo ga, narode. Ovo se zove čaršaf na podu. Vi to možete na stolu, naravno, ako nekog, jer na podu ne može svako, ima neko bole ga koljena, neko bole ga, ima išijas, reumu i tako. Znači, možete na stolu ovo, ali ovo je na bosanski način, čisto ovako, evo ga na podu. Ako nemate čaršaf, to jest ovu dole platu,
možete skinuti zavjesu sa prozora. Bilo je 20 minuta stajalo, znači rekao sam 15, pa dok sam ja nešto luk sredila. Tako da je oko 20 minuta stajala. Ovo je pravi bosanski način. Pravljenja piti. E, idemo, znači sad razvijamo pitu. Idemo, pravimo pitu. Evo vidite, Džane u akciji. Naravno. Kako to ono znači, pravi. Znači, idemo brašna. Ako vam se to lijepi, tu ide ovako. Svaka za sve ove domaćice koje ne znaju razvijati. To je znači... Kad se možete mi malo i sjesti, morate koji ja ovako. Da vidimo ovdje Inda. Malo. E, znači... A Inda nedaleko, da, evo Inda se igra sa kockicama. Slobodno vi nju. A ovamo Džana recimo pravi pitu. Slobodno vi nju smijete, samo je znači ovdje još malo ide brašna, evo ovako. I znači idemo gore dole. Idemo razvijamo. To zove pita na podu. Prava, pita na podu. Prava bosanska. Prava bosanska. Pravi. Pravi mama pitu. E, znači idemo sad ulja malo ovako. Pravi, da. Je ovdje počaršav. Zemlje si. Znači, sad ovako. Tu ide sa sviju strana da se tu tako ona se malo pomasti. A to da bude sve masno, jel? Ja pa tako mora, nemam svoju. Hoće ona svoju mam da pomogne pit pravi. Ovo se zove faza razvijanja juke. Razvili smo, e sad znači razlačimo juku. Da je rastanimo. Ja sam to probao jednom, ali uopšte nema šanse. To popuca meni. Kako ti to čovječ, svaka čast. Pa dobro. Evo ljudi, to je ta. Evo je gotova juka, znači ovako to izgleda. Znači sad postavim ovako fino krompir. Tu i tu. Sad idemo motanje. Motanje pite. Znači, tu i tu. Krenut ćemo znači od sredine ovako. Isto zmija. Je baš je lijepo kaša neka, baš se lijepo i razvlači. Bravo, majstore. Tu. Idemo dalje. Koliko bi ti mogla ti dnevno pita napraviti? Pa, mogla bi jedno 40 koma. 40? Do 50. Možda nam je... Čekaj, nam je malo ovako. Znaš šta, malo ćemo je... Ovaj, možemo je malo i ovako, možemo i drugu tepsiti. Mala tepsija. Imaju te tepsije svoju dimenziju, ono zovu ljudi 20, nešto 19, 17. Ja. Ovaj je baš onako manja. Ali može, trpat ćemo još ovaj dio. Ti si to malo nabila. Pa zato što mi je ovaj... Bilo mi je... Da ne koristiš pa dvije... Pa da ne koristim dvije tepsije da ispečemo u jednu, znači... A može tako, samo znači fino s nožićem tu da ispakujete. I sve smjestite i... Pa dobro, ima i nas, ajde. Ja, poješće se. Znači samo sam i uvku masla. E sad ćemo fino ulje da dodamo. Sad ćemo je fino ovako, znači. To si ulja ubacila, toliko ide. Pa nije to toliko, znači nisam unutra koristila, znači ovako mora se, znači sve. Joj, kako je to, koji je to, ljudi? E, pita, svaka pita zahtjeva, tako i tako i krompirša, znači ona je ljepša kad je, nije to puno, to je tamo. Samo je to što vi možete koristiti maslino. To je ovo, da. Nije, super. Evo ljudi, Džana, da malo odmori. Ubacila je pita, se nam peče. Ogladili smo, katastrofa.
Jedva čekam da to bude gotovo, da probam. Šta je, mačko? Crtani. Eno ga tam, aj sad ćemo ti drugi. I koliko pita treba da se peče sad? 40 minuta. Jao. Moramo čekati da se peče. Pa ćemo onda fino sečati da napravimo naj... Mora se malo napraviti da se zalije pita. Da se zalije? Pa jel, neke pite se ne zaljevaju, na kraju burek se ne zaljeva, a krompir šmulaš. Ja sam samo jedna žena što dala bi život za tebe. Da li baš je ova u uspitu ili kakav brža? Možda je ova spora za pitu, ha? Ili ćemo neku bržu, ono? Ono, može ono. Ajde. Džemo voli džan, džemo voli džan, svaka njegova jedinica znala je da džemo voli slatko, džemo voli džan, džem, džem, džemo. Ne znam riječ. Može, taj za pit, taj za pit. Znači, sad nam je pita pečena, ispekla se, znači pekla se neki 40 minuta. E sad idemo, pošto sam ovdje stavila zaljev, znači vi možete ovdje uvijek staviti liter vodi. I stavite dvije male kaškice, ja stavim vegete i stavite malo bibera, znači pola te kaškice. I to sve da vam prokuha i onda znači idemo, možemo se, otprilike treba mala ona putlica, ali može se ovako i kašku, malo da je zalijemo. Pitu. A što ne naliješ, ne naljevaš? Pa možemo, ali možemo i ovako. Neće to sve zarići to? Pa zavisi, sve vi ćete to, pošto... Ja, ali dobro, dobro izgleda. Ovako, znači, kod mene nije puno ispala, je onako baš mekša, lijepo se, može i ovako, možete vidjeti. Ja, pa nisam puno, ona tamo mi je, znači. To, ali to je bosanska pita. Ja, mora se malo zaliti. Da se zalije, da bi ona bila ono mekana, da mogu ja, i djeca, da može svako. Ali ne tamam puno. Sam. Po želji. Po želji, ja. Ali dobro, sad ona mi, mora... koliko mi zalijemo, eto. Sad mora malo ovdje da ovako stane i da se ohladi. Pa nisam ja zalila... Zavula sam sa, možda sam zavula, malo više od pola šulje sam stavila vodi ovi. Malo više sam prokuhala, ja mislila sam, pošto nekad zavisi, nekad ispadne mekša, nekad tvrđa, i sad mi je baš fino, ono, mekana, lijepo ispala. I, ali vi ćete to vidjeti po potrebi, znači pogledate, stavite prvo manje zaljeva, sve zavisi. Neko voli, ne voli mehku pitu, neko voli tvrđu, naprijed moja mama, ona voli ovaj, da je mekša pita. I njoj se uvijek sviđa kako ja zalijem pitu. A ja, ovaj, ja volim onako da je nešto između, da nije baš ni previše mehka, ali ni da je tvrda baš da slomim zub. Da si se nekad čovjeku da kupiš, ili kupiš negdje pitu ili jedeš kod nekog, jedeš pitu tvrda kao pogača. I onda kad ti pukne jedan zub, i znate koliko košta jedan zub, da se napravi, pa vi sad odlučite. Hoćete jest pitu ovako malo mekšu, ili ćete vidjeti pitu, izgleda bomba. Ono po potvrdu kupala. Sve je tu, znači sad gotovo i sad ćemo mi fino da to konzumiramo, nerko mi je puno gladan, pa eto tako sad ćemo. Idemo mi sada probamo pitu. Hajmo. Hladi nam, nemoj da hladiš, nemoj da hladiš pitu. Hajmo, hajmo, hajmo. Izvolite, pita gotova. Ajde, daj. Izvolite ko je gladan. Džana skuhala pitu. Jesam vrijedna. Evo je, stiže. Napokon. Napokon, pita krompiruša. Danas sam bila vrijedna. Danas nam je pita za ručak, znači. Ja da isječem. Koliko ćeš? 300 gra. 300 imaš vagu da izvagaš. Ja znam, ne moram ni vagati, ja znam od prilike. Ljudi, ja mislim da se imama sviđa izgled pite. A ukusimo tek da probamo sad. Odakle ćeš, odakle se sviđa? Ja volim malo kad je reš, ja sam volio da je još malo reš, ali hajde, evo odavde ispredno. Evo narode, gotova pita, evo mi sve pripremili, izvadili i sada probamo kakava je. To ćemo reći. Prvo ću da probam, pa ću onda da pričam. Šti? Nema šta, ja nemam riječ. Moraš ovo otvrt na mogu. To je vrhova. Jel. Krazat. Ovo je jogurt. Klasični jogurt. Ali još bolji onaj domaći, kad ono
mlijeko se stavi, pa se, kako se kaže, ukisne mlijeko. Kiselo mlijeko. Pa se stvori taj jogurt. Pa onda uspit. Uspitu, ali mi ga ne imamo. Imamo ovako ovaj kupovni. Ja ću malo kajmaka dodati. Žana voli s kajmakom, ja ne volim s kajmakom. Volim s kajmakom i sa jogurtom. Neko voli, znači pita se može jest sa... Sa svim svačim, sa paprikama, onim punjenim, kiselim, crvene, vake, nake, žute, kiseli kupus, kiseli krastavci. Ja, može sa svime. Zavisi ko s čime voli i kako voli. Ja volim s tim svim kiselim i volim ovako, jednu kajmak nisam baš ljubitelj. Na piti. Pa nisam rekao kako se sviđa pita, za mene to. Pa pita, lako ću pisa pita. Pita je ko spužva, topi se ustima, znači, nevjerovatno. Zove se krompiruša. Predobro. Krompiruša nisam pita. Nisam dugo pravila, nisam dugo je jela. Neki će kazat, ovaj, pita sa krom, burek sa krompirom. Mm. Nema šta, beton. Topi se ustima. Tri pa jedna. Samo kaže malo, migneš i malo ušima i ona, to je to. Ovo je... Meka nam se. Flash Royale. Dobro je bilo malo da ima kiselih paprika u njeni. Pa bio, leto, ne imamo. E, pa ti bi sad sve luksuze uspito. Može sve, imaš jogurt. Šta hoćeš, i on je... E, ovo je prava bosanska pita, domaća. Tu i ta. Ti malo više priča, a sad nema... Kud sam ja ovo? Ja gladna, znaš, pa više jedem. Ti malo nastavi pričaj s našim gledalcima. Gladna sam, ljudi. Izvinite, molim vas, ali stvarno sam gladna. Ovaj, i izmorio me ovaj intervju. Pita te za kuhavanje. Te. Mm. Ja ovako piđu napravim. Kasnije krenula od onog prozorčića tam. Pa prozorčić, pa ovo, pa sjeckanje, pa zakuhaj, pa van. Normalno. Pa, ima tu posla čovječe pola dana. Baš tako. No nije pola dana, ali Boga mi oko krompirša ima više da se radi, pošto se mora sjeckat krompir, vidi ste, i tako da ovaj... Burak se lakše napravi, sirnica zača se to zamuti, ovaj, zamota se... Koji ne znaju, za one koji ne znaju, ima šareni burek. Šareni burek se sastoji iz toga... Isto ovo, samo se doda meso, znači. Krompir i meso se pomiješa i bude šareni burek, to isto nešto vrhova bude. Eto. Ali nije što je moja pita, ali stvarno ukusno. Ja inače ne volim, brat ljudi, ja ne volim da jedem onako što ja skuham. Ne da ne jedem, jedem, ali razumit će me svaka domaćica da više voli kad ju neko napravi, nekad je to ukusnije, znaš. Jel, mi dok to spremimo, mi se već najdemo tog ukusa. I onda me šmek taj njemu. Kad jedem, više volim da mi neko drugi nešto pripremi. Neko ne voli luk kupiti? Ja. Ma i to, ja volim luk, biber. Ali znači, kad se meni sviđa, ja je kuhala i kad mi je ukusno, znači onda je to. Nije loš ovaj jogurt, je. Stvarno dobar. Kako je, kako je dobra pita, u debljaču se već jednu kilo. Morat ću sebi još malo izvaditi. Znači da ti ja? Ove, sekundicu. Nemoj je puno, samo ovako malo komo. Ja ću. Izvolite. Gladni ste. Gladni smo puno. Evo vidjeli ste kako sam smazao. Nevjerovatno. Ma gdje kliže i sad, ne ima šta. Dva put samo se žvakne i ona... Nadu. Ali ne ovi brojeg gdje majster, nego ovako baš ono kod kuće. I znaju naučili, a baš je to, ko znao pitu napraviti, to je nešto posebno. A, gledaj se, ovaj komšija naš, što ima slaščarnu.
Kako je uopće uzrak je, pa je ok. Ja, to su pa profesionalci. To su... Puni je. Evo moj je Rinde. Od. Joj, vidi šta je. Ona sebi ovo ogrne. Hoće da je zagrne ovako. I da sjede i da gleda crtani. Moja Inda. Cice. Cice babinu mamu. Ja sam se toliko pretvorio. Idem trča sad. Ovo je jedan krug oko grada. Da istrčim se. Kako bi ti volila zanimanje? Ajde da čujem. Ja. Ajde da čujem. Pa ja bi volila da sam... Šta bi ti volila da radiš? Pa... Ja volim to što jesam. To što jesam, to je to. Ja, to što radim. Znači da se opet rodim... Opet bi bila isto. Ponovo bi isto. Ja, isto bi sad. Nekad... Prije sam, žela sam da budem stuardesa. Pa jedno vrijeme sam razmišljala da budem policajka. I to me nekako, no baš mi se, na to sam se ložila. Kontam ja ću biti, ovdje ću glavna faca, ja sam policajka. I razmišljala sam, onda sam ja upisala engleski jezik. Ja? Jedno vrijeme sam išla na engleski jezik i onda kad sam ja, možda sam išla jedan mjesec, onako nešto sam i naučila, nebitno. I znam dvije djevojke koje su sa mnom išle i one su postale policajke. I sad ja nekad razmišljam, vidi, dobro, ja bi možda postala da sam ja sad, da me toliko želja vukla za tim, znači ja bi uspjela. Ali nekak sam se odlučila da ne nastavim, jer onda nekak sam razmislila, još sam nekim drugim putema, jer tako posle sam se udala za tebe i tu i tu. Nekak mi je to kao... Ali ja volio ne volim poslove monotone, znaš. Volim... A šta ti voliš, šta si ti? Pa sad kažem, volio bi da neki posao, ali da nije monoton. A u stuardesa nije dosadno, ne bi mi bilo dosadno. Pa dobro, ja... Putuješ s avionima, bombaj, štampa, ovdje, ovdje. Ali ovo da rezimiramo, moj posao, znači... Da je fotelja, da je fotelja, da je pokretna... I muzika ti pjeva. I da ne savijam grbinu, i muzika da mi pjeva. A gdje ima tako? Gdje ima? Ima. Gdje? Kakav to posao? Pa evo ovdje sad gdje ti radiš ima. Ne, ali koji je posao to što nisu? Ima. Možda ti ja kažem? Pa znam i ja. Koji? Taksi vozač. Taksi vozač. Ti to brzo, da još malo naspijem. Hoću. Joj, ne mogu više puno. Koliko ćeš? Eto, to bi bilo to, ljudi, mi smo napravili pitu, ispoštovali smo se i vas i nas, eto, jeli smo, pita je odlična, znači niste probali, ali stvarno je dobra. I eto, tako, vidjeli ste na koji način ja pravim pitu i znači, to bi bilo to. Ostaće vas i šta? Šta ti je ovdje na nosu nešto? Ovdje? Da. Pa Inda me ogrebala. Udarla me, ogrebala. Udarla? Ja. Znači, nakautirala te. Dobro. O, to fino, od nje. Fino stoji. Pa dobro, znači. Nekaj onako, lijepo stoji. Ja. Misliš, neka sam se izmazala šminkom, ili? Znači, malo. Znači, to je to u ovom. Pa ja, to bi bilo to, znači, što se tiče ovog kuhanja i ovog videa i ovog našeg druženja večerasnje u Spitu Krompirušu. Da. Šta drugo da vam još kažem, znači... Nismo pjevali Pa možemo mi jednu zapjevati. Ja smo bili gladni. Bili smo, možda bi sad mogli jednu zapjevati. Aha, možda sad. Pa ja sad jednu posle piti, znaš, sad smo možda veseli. Jel su puni stomac, ne možemo makniti. Ne možemo makniti. Eto tako, dragi moji, to bi bilo to što smo vam pripremili u ovom videu i sa mojim čarovijama i sa mojom pitom krompirušom, znači odlučna je bila. Mi smo jeli, neko isto bio puno gladan, on je jeo, znači, i sad je veseli, kako možete da vidite, baš je veseli. Ništa, dragi moji, vidimo se u sljedećem videu, lajkujte, šerujte, zapratite nas ako niste, komentarišite ako želite.
Tu i tu, voli vas. Voli vas. Džana i Nerko. Ćao! Ja odo trčat ljudi, ćao! I ja ću s tobom. Ćao! Ćao!